Dobar dan, Mirjana. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Došli smo sa jednim velikim razlogom kod vas da porazgovaramo o izložbi koja nosi naziv Nebojša Glogovac iz pozorišnog albuma. Recite mi za početak koliko je bilo teško izdvojiti ono što će ići na izložbu s obzirom na prebogatu karijeru Nebojše Glogovca. Pre svega dobrodošli u Muzej pozorišne umetnosti Srbije. Žela bih da naglasim da ova izložba pripada ciklusu muzejskih izložbi koje su posvećene dobitnicima Dobričinog prstena, naše najveće pozorišne nagrade koju dodeljuju Udruženje dramskih umetnika Srbije. Prošle godine je bilo 5 godina od smrti i jednostavno želeli smo da obeležimo tu malu, nažalost, tužnu godišnjicu i da se ponovo podsjetimo veličine Nebojše Glogovca, ali naravno samo u okviru njegovog pozorišnog stvaralaštva. Tako da na izložbi se mogu naći sve predstave, odnosno njegovi likovi iz predstava koje je ostvario u pozorištima, njih je bilo 34, koje je ostvario za nepunih 30 godina, a najveći broj pripada njegovom matičnom pozorištu Jugoslovenskom dramskom, ali tu su i njegove uloge u Narodnom pozorištu u Beogradu, Zvezdara teatru, pozorištu Boško Buha, Ustanovi kulture Vuk Karadžić, Kult teatru, Crnogorskom narodnom pozorištu, Teatru Ulises na Brionima i drugima. Naravno, svuda sam imala zaista veliku podršku da dobijem materijal za izložbu. Moja želja je bila da svaka fotografija, da sa što više fotografija prikažem njegovu izražajnost i da svaka fotografija pokaže u stvari koliko god ona može, zaista je bilo dobrih fotografija, njegovu raznolikost u pozorišnom stvaralaštvu, što je takođe isti slučaj i sa filmom. I jeste i nije lako raditi, ali ovi kad nešto volite i kad zaista radite ovako jednu veliku ličnost, bila mi je velika čast i zadovoljstvo. Iza nas se nalazi baš fotografija iz predstave Hamlet, koja je, kako se kasnije ispostavilo, poslednja prilika kada je publika imala priliku da vidim Nebojšu Glogovca na daskama koje žive znači. Pa da, poslednja premijera njegove njegove premijere u matičnom pozorištu. Generalno izložba je koncipirana, mi smo mali muzej, imamo 2 prostorije za izložbeni prostor i u prvoj prostoriji moja ideja je bila da prikažemo nagrađene predstave i naravno i u drugom delu ima takođe nagrađenih i da u našim vitrinama prikažemo i uživo te nagrade kojih nije mali broj, koji je osvojio za svoje pozorišno stvaralaštvo, a koje smo ljubaznošću gospodina Milovana Glogovca, oca Nebojše Glogovca, dobili na pozajmicu da i publika može da vidi i da donekle stekne utisak koliko nagrada je dobio. Nije veliki broj glumaca koji su za života dobili 2 Sterijine nagrade, 2 Miloša Žutića, to su sve jako, jako značajne pozorišne nagrade. On je i prvi dobitnik, nažalost i najmlađi dobitnik Dobričinog prstena posthumno. Jednostavno udruženje je i njegove kolege su osetile potrebu da uvedu tu praksu, jer zaista je bilo potrebe odati mu jednu poslednju počast, jer je bio veliki i kao čovek i kao stvaralac. A koliko po vašem mišljenju možda ljudi, hajde da kažemo možda mlađe generacije, još uvek nisu svesne, nego će biti potrebne godine da shvate u stvari koliko je puno toga Nebojša Glogovac dao filmskoj i pozorišnoj umetnosti, s obzirom da nas je mnogo rano napustio? Pa,
Znate šta, mi kao muzeji postojimo da održavamo sećanje na naše velikane u teatru. Koliko će mlađa generacija, to sad sve zavisi od njihove sfere interesovanja. Naravno, filmovi se mnogo češće vrte na televiziji i nekako je dostupnije. Mi smo, evo, tokom trajanja izložbe koja će biti otvorena do kraja maja, organizovali da jednomesečno prikazujemo snimke pozorišnih predstava u kojima je Nebojša igrao. U januaru smo puštali Huddersfielda, sada u februaru Sumnjivo lice, u martu ćemo Razbijeni krčag, u aprilu Hamleta, a za maj iznenađenja, ako uspemo da ostvarimo saradnju i da dobijemo dozvolu za još jednu predstavu koju je igrao u regionu. 9. februara biće godišnjica. Punih 6 godina, da. Punih 6 godina kako nas je Nebojša napustio. Tako je, mi smo imali ideju da u tom nekom periodu organizujemo veče sećanja. Nažalost, glumci su zauzeti, tako da sigurno će biti tokom trajanja izložbe. Ne mogu sad tačno da vam kažem da li će to biti kraj februara, mart, april, možda čak i kraj maja kad budemo zatvarali izložbu, pa da onda to sad sve ostaje, jer glumci su prezauzeti i jednostavno njih dvoje, troje koji bi učestvovali u toj večeri sećanja, moramo da uklopimo i sa njihovim obavezama kad budu slobodni. A pored slika iz pozorišta i materijala iz pozorišta, našla se i nekoliko fotografija iz porodičnog albuma? Jeste, opredelili smo se samo za njega. Jednostavno, nekako je vreme danas kod nas, ja sam bar to tako osetila, nekako je neprijatno sada širiti te slike, uvlačiti porodicu. Mislim, takva je jedna atmosfera i ja sam onda samo jedan grubu hronologiju Nebojšinu od malog dečaka, pa tinejdžera, pa njegovog prvog nastupa u crkvi gde je recitovao na Dan Svetog Save, faktički prvi neki uslovno rečeno scenski nastup, pa eto tako kroz neko njegovo odrastanje i fotografija koja je poslednja u tom nizu su tu neke godine kada nas je nažalost napustio. Sa tim sam samo htela da podsetim publiku na njega kako je sazrevao, kako je odrastao, a da ne uplićem jednostavno širu porodicu, jer mi nekako degutantno u današnje vreme.